Pratite emisiju 15 minuta Južnih vesti. Naša gošća na jedan veoma interesantan način meša džez i pop. Lena Kovačević, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Verujem da je rano govoriti o utiscima iz Niša i koncerta, ali evo ovako na prvu, kako je izgledalo biti sa ove strane bine u Narodnom pozorištu i kakve su bile Nišlije? Divno i velika mi je čast što sam danas sa vama i hvala. Ovo je definitivno najbrže rasprodat koncert u istoriji naših koncerta, jer smo za 7 dana prodali celu salu, što je stvarno ogroman kompliment. Prvo, niška publika je publika koja je i nagledana, i načitana, i naslušana. Vi ste veliki grad, jel? I u tom smislu ste negde ipak, kako da kažem, na jednoj raskrsnici različitih uticaja i velikih umetnika i tako dalje koji dolaze iz vašeg grada. Tako da mi je stvarno posebna čast što smo večeras ovde. Ja znam i da su se ovde mnogi Duškovi komadi igrali i nekako, ja zato stvarno posebno volim pozorišne scene generalno. Da, nekako kada se pomene tvoje ime, uvek se vezuje za eksperimente u zvuku. I to je ono po čemu si poznata tokom čitave svoje karijere. Koliko je izazovno pokušavati stalno mešati fuziju džeza, popa i ostalih žanrova? Pa znaš šta, jeste negdje, kako da kažem, daje jednu dozu slobode i kreativnosti i nosi jedan rizik određeni, zato što kad se bavite nekakvim čistim popom, onda je to, bože moj, nekakav čist pop, jel? Imamo nekoliko pevača koje odmah možemo da navedemo. Kada se ljudi bave džezom, takođe, imate umetnike, znate da sviraju džez. Kada volite fuziju nekoliko stilova kao što ja volim, onda uvek naravno postoji, kako da kažem, određen ugao iz koje morate da priđete toj pesmi ili uopšte toj muzici da bi ona negde doprala do ljudi, ali ono što je najvažnije što se nama desilo je da se sve emituje jako, zaista se mnogo emituje na radiju. Tako da je taj radio koji na kraju u stvari negde je presudan da li je nešto komercijalno i nije. Možemo da ga zovemo pop jazz, možemo ga zovemo pop rock, kako god, ali ako radio stanica može da ga emituje, onda je ta fuzija očito, kako da kažem, dovoljno negde, ima dovoljnu komunikaciju sa slušalcima. Da, ono što je neka praksa posljednjih godina jeste da se komercijalizuje muzika, da se možda odustane od toga, od onoga što želiš da sviraš i onoga što te privlači zarad neke brže popularnosti. E sad, da li je to danas jedini način da se uspe u muzici ili može drugačije? Ako može drugačije, koliko je potrebno vremena da publika prepozna kvalitet? Pa, u suštini, ništa vam nije garancija. Nijako radite komercijalne pesme, vi ste ubeđeni da će da bude uspeh, ne mora uopšte da znači. Imate brdo ljudi koji rade pesme misleći, pošto je dobar gruv, dobra melodija, nekako zvuči kao nekakav hit i tako dalje, opet ne mora ništa se desi. Onda imate neke pesme za koje nikad ne biste rekli da će ljudi tako lako da se vežu i da postanu velike. Znači, nema, ovo nije posao u kome, na žalost, ja bih voljela, postoji nekakva formula i kao to je sigurno, znate, metod kojim ćete doći pa će to da bude popularno u datom trenutku i tako dalje. Najčešće se dešava da ljudi koji rizikuju i rade nešto što je originalno i daju nešto od sebe, takvi ljudi dobro prolaze i zato mislim da nikad neće ta neka originalnost i ono što čovek ima u svom biću da kaže, ako uspe to da nekako, kako da kažem, pretoči u neku vrstu umetnosti, da li je to muzika, da li je pisanje, da li je gluma, šta god je. Ali ono originalno, ono što čovek, svako od nas nosi u sebi, to je ono što je originalno i to je moderno. I to će uvek biti moderno. Tako da, juriti ono što je u datom trenutku moderno, imitirati to što je moderno, nikada 100% ne može da da tu vrstu autentičnosti kao što daje originalan izraz. Originalan izraz. I ljudi se nikad neće zasititi originalnog izraza. Kako to ide kod tebe? Kako uopšte ide taj neki tvoj proces kreativni, s obzirom da ti jesi kreativna i jesi originalna i nekako ljudi kada kažu Lena, tačno znaju da je to ima nešto svoje. Kako uopšte to, kako to ide? Pa znaš šta, ja sam gledala uvek da radim stvari u kojima se ja osjećam dobro. Mislim, i kad pričamo i o muzici, ali i o bukvalno i sve drugo. Znači, i to je nekad dosta zamorno jer ti
objektivno u ovom svetu ne možeš da se osjećaš u svemu dobro. Ne, negde, ne, nekako moraš da izađeš iz neke komforne zone. I onda svaki put kad sam izlazila dovoljno iz komforne zone, naš pravila nekakav maleni rizik, a opet ostajala nekako dosledna sebi, to je ispalo dobro. Znaš, recimo, kafe je bio ogroman zaokret u odnosu na muziku koju sam ja radila do tada, ali sam ja znala da meni to dobro stoji. To ti je ko novi komad garderobe. Do sad nisam nosila haljinu, evo haljina, znaš. I, ali mi dobro stoji. E, i onda recimo je posle bilo nekakvih pesama koje isto tako, naša prvu loptu nisu jednostavne. Hir je teška pesma, teška je za pevanje, požuri su teška pesma. One deluju, znaš, lagano, ali si ti kažem, i neki izlazak iz neke zone komfora je uvek dobrodošao. Sad kad si pomenula kafe, za veoma kratko vreme pesma je postala stvarno veliki hit i dalje na mnogim niškim radiostanicama. Jest, ne samo niškim, ne. Hvala, da. I u celoj Srbiji je česta numera i često je na repertoaru. Da li si tokom pravljenja te pesme bila svesna da imaš hit i da li si očekivala da će toliko brzo pesma postati? Da nađe svoj put, tako da. Je. Nisam, zato što sam ja, evo baš sam to večeras pričala na koncertu, do tada mnogo pesama snimala, znaš, i mnogo sam radila i sve je nekako bilo super, ali nije go. Znaš, nije ono kada kao masa poludi, je, kao ovo je nešto super. Znaš, nisam dala autentično sebe do kraja, znaš, nego sam tražila pesme koje meni odgovaraju, prijaju i tako dalje, ali ovo je bilo originalno. Eto, to je ono, to je bio moj način da izrazim sebe, jer je to neka kombinacija i istoka i zapada i nečeg u čemu smo rođeni, tih trilera, ali i te neke rumbe koje je interesantna. I uopšte Darko Dimitrov je napisao fantastičnu pesmu, Emina Jahović je napisao divan tekst. I ja sam, kad smo je snimili, čula da je ona neobična, ali vidi, nikad na svetu ne bi mislila da će tako da fantastično bude, jer to stvarno ne možeš da znaš. Ono što se jeste desilo je da smo od Skoplja do Beograda slušali jednu istu pesmu, to je bio kafe. E, to je bilo već, to je bilo indikativno, jer smo mi koji smo snimali, znaš, radili smo je 6 sati pre toga, normalno je da želiš da prebaciš na nešto drugo, više ne možeš da izdržiš istu pesmu. I onda, pošto smo slušali mislim da smo tu shvatili u stvari da je dobro. I to kad imaš želju da nešto ponavljaš, to je ono što ljudi kažu, repeat, to znači da je nešto dobro. Da, ona sad ima svoj neki put i svoj neki život, međutim dobila i francusku verziju. Jest. I spravim ako grešim, ali mislim da je i na američkim top listama se baš ona našla. I to je interesantno zato što si ti zapravo prvi muzičar iz Srbije, zapravo sa Balkana, koji je našao svoje mesto na američkim top listama. Pa ona je u suštini, Pick Up je zapravo pesma koju sam ja pisala, je se našla, bila na Sirius radio u Americi, što je, da kažemo, negde presedan, jer naši ljudi stvarno retko kad negde u tom smislu izađu van granica, kamoli se pređe neki okean. Teško je, stvarno je teško. Ali Kafe je recimo doživeo da se emituje na radio stanicama svuda i da je u tom smislu neobično, jer je to ta verzija koja je zapravo polusrpski, polufrancuska. Ta verzija je negde onako stvarno ispala fantastična i moram da se zahvalim i mladim našim muzičarima, Divolian Markvart, oni su fantastičan duo kome mi nedovoljno mnogo znamo zato što su oni skromni, ali su oni predgrupa velikih svetskih zvezda. Oni su radili fantastičan remix pesme Kafe i ta premijera, recimo u Alžiru, se desila. Onda ljudi misle, ovdje neki novinari su rekli da ja lažem, i kao mi lažemo, jer kao jeste sad, i kao objavljena je pesma u Holandiji, izašla je za holandsku jednu izdavačku kuću i onda je kao, molim te, kao počela se pušta u Africi. Znaš, to zvuči stvarno da te neko laže, ali stvarno istina. Odatle je krenulo. Tebe zapravo znači sve to što su svim tim državama... Pa to je ogroman kompliment. Znaš, to je to. To je to da je nešto autentično se desilo. Znaš, i kad god vidimo autentične umetnike, autentične pesme, onda nekako imam utisak, obradujemo se nečemu novom. Znaš, a to se desi jednomu. Mislim, lepo bi bilo da nam je svaka pesma autentična do kraja i da je neobična, kao ništa što nismo do sada čuli, ali mislim, od muzike ne može to čovek da očekuje, prosto nije to nešto što možemo programiramo. Ali u svakom slučaju, kažem, baš sam to i večeras pričala, dobro kad se pevaču desi nešto što je tako neobično i ostanem iza njega, ali te stvari ipak nas nadžive. Da. Pomenula si malo pre izlazak iz comfort zone. Ti si radila i mnogo projekata koji su vezani za filmsku muziku.
Da li je to možda neki izlazak iz komfort zone? I hajde konkretno, posljednji film Dušana Kovačevića, ti si sa Bajagom također učestvovala u pravljenju nekoliko pesama. Koliko je to izazovno? A s druge strane, koliko je odgovorno, s obzirom da pričamo o filmovima koje je tvoj otac pravio, i koliko je zapravo još odgovornije bilo što je to prvi film posle 18 godina? Pa, u svakom slučaju, on je dugo želeo da uradi musical, nešto što liči na musical, i dugo je i sa Bajagom pričao o tome, i tako da mi je bilo izuzetno drago kad su sve to zajedno realizovali. Meni je bilo najvažnije da ta muzika i te pesme zvuče dobro. Znači, to je bio moj najveći zadatak i nekako mi je drago, evo večeras vidim, mnogo ljudi je znalo pesmu. A to je ogroman kompliment jer film, tako reći, još nije ni puštan na televiziji, niti smo gledali seriju i mislim da će se ljudi zapravo tek vezati za tu muziku koja je stvarno divna i tekstovi su divni. Tako da je meni onako bilo, kako da kažem, ja sam stvarno imala tremu u tom smislu da negde i Bajaga i Duško budu zadovoljni, ali i cijela ekipa filma. Znaš, jer onda nekako to je zajednička priča, to nisam ja, to ovog puta nije moj projekat koji ja uradim, objavim album ili slično. Znaš, ovo je nekako, zato volim primenjanu muziku i volala bih baš, dobila sam isto jednu divnu ponudu za jednu kuću našu koja radi mnogo serije i filmova, da nešto komponujemo zajedno, eto to bih baš volala. Generalno u budućnosti nekako malo da se više bavim tom primenjanom muzikom jer je mnogo... mnogo toga što na tom polju može lepo, fantastično lepo da se radi. Kada pričamo baš o tome, koliko je to zahtevno, imate temu, imate radnju filma, trebalo bi napraviti muziku koja će pratiti i biti kompatibilni deo te radnje. Koliko je to drugačije, koliko je to kreativnije i uopšte, eto, kako to izgleda? Smo malo pomenuli. Da, mislim da je vrlo interesantno pitanje zato što vi praktičnom muzikom pravite negde, kako da kažem, dajete emociju i ton onome što posle gledalac upije i gleda i pamtimo muziku iz mnogih filmova. U stvari, filmove pamtimo i po muzici. Mnoge filmove možda i zaboravili bi koji su da nije bilo tako fantastične muzike. Možda je muzika bila ta koja je nekako bila toliko autentična i za mnoge naše filmove, stvarno istina. Ako Duško je specifično što su svi njegovi filmovi imali fantastičnu muziku i tu je bio i Voki Kostić i Zoran Simjanović i nekako sve te teme koje su rađene za njegove filmove po njegovim tekstovima su za mene nešto tako originalno i toliko lepo i neobično i autentično i volala sam kad glumci pevaju i on to jako voli da radi i sad je ovog puta dao glumcima da pevaju i nekako čini mi se da kroz muziku vi zaista doživite atmosferu filma. Tako da je vrlo odgovoran posao. I baš zato kažem, bih voljela više da se bavim time, ali ne kao izvođač, nego zaista da neke teme, a imam ih brdo. Ja imam toliko mnogo muzike već u fioci koja je moja i koju negde godinama skladištim, znaš, i negde sklanjam i sad mi je drago da u stvari mislim da će doći neko vreme da zaista mogu na toj muzici da radim više. Pomenuli smo malo pre Bajagu. Vas dvoje imate odličnu saradnju i vidi se hemija koja postoji između vas. Pamtimo Pada Vlada iz također Duškom filmu. Yes, 2003. Da. Tako je, ali pamtimo također i album koji je posvećen Bajaginim pesmama, yes, koji je te godine, a i narednih godina bio zapravo najprodavaniji album, yes, u Srbiji. Da. Odakle ta ideja, kako je Bajaga reagovao i eto koliko je bilo interesantno raditi takav jedan album. Ma, divno je bilo raditi i taj album, a divno je posle bilo i svirati ga. Mi smo obišli zapravo celu Srbiju, ali i neke zemlje bivšeg, da kažemo, u stvari regiona bivše Jugoslavije sa tim albumom, jer je bilo interesantno u stvari naš preokrenuti te pesme i čuti ih na neki nov način i njemu se izuzetno dopalo. Te aranžmane radio Vladimir Nikolov, dečko koji je fantastičan aranžer i radi mnogo za strane orkestre. I onda nekako je on umeo da, kako da kažem, pronađe neki ključ tim pesmama koje mi već jako volimo i uvek je rizik da ih obrađujete i da radite tuđe pesme, ali je našao neki ključ da ih predstavimo kao nešto novo i slatko i sveže, a ljudi ih već znaju. I mislim da je to bilo onako slatko. Ja kažem, ja strašno volim obrade. Beskreno volim obrade. Da li ih uradimo u nekom disco maniru kao što je Leto, kao što je sad Vejte snegovi, da li je to u nekakvom malo više džez i fazonu kao što je recimo džezeri koji ljudi obožavaju taj album i često recimo na Instagramu mi izlaze pesme. Znaš, iako to više ne sviramo u toj meri,
imate ljudi koji su stvarno za taj stil vezani i to je ono što je totalno slatko. Da, našalila si se na koncertu malo pre da ćeš prestati da radiš svoj. Da, samo. Da, jel možda u planu nešto slično kao što je bilo sa Bajaginim pesmama, da se napravi neki novi album sa nekim... Nije, šalila sam se, stvarno je vreme da radim što više svoje muzike i nekako, evo iskreno govoreći od svih pesama koje smo radili, definitivno nam je Hir jedna od najuspešnijih pesama, a to je moja muzika. I negde, mislim da je u nekoj zrelosti u kojoj se sad ja nalazim negde kao muzičar, u stvari najispravnije da sve više nekako dajem sebe. To je ono što će da nekako ostane. Znaš, ti kroz obradu daš sebe, ali je nešto drugo kada u stvari izroniš neku novu melodiju, kada napraviš nešto za što se ljudi vežu, a što je direktno i poteklo iz tvog srca. I to je ono što je vrlo, vrlo specifično i lepo. Da, i to se tačno vidi, način na koji pevaš. Tako je, jesi. Da, se osjeća, da. A nekako zaokružio bih priču nišom. Ne znam koliko si upućena, ali prethodnih godinu i po dana bilo je da li će Niš film ostati u Nišu i da li će Niš dalje biti grad Neza. Ispostavit će se da će do daljnjeg ostati. A koliko je važno da jedna takva ozbiljna manifestacija, jedan takav festival postoji nebitno u kome gradu, koliko je važan za Srbiju i konkretno ajde, za jug Srbije, koliko je važan po tvom mišljenju i da li ćemo možda uskoro moći i tebe da čujemo na Bini Nišvila? Ja bih to izuzetno voljela, zaista i dogovarali smo se, imali nekakve pregovore prethodnih godina pa se nije realizovalo, ali sigurno da hoće u nekim narednim godinama, jel? Od izuzetne važnosti, mislim, svaki festival koji imamo u Srbiji kao što je i Beogradski jazz festival, kao što je Nišvil, to su festivali koji daju priliku da nešto što u Srbiji nije tako komercijalno, nije jazz ni u svetu tako komercijalno, ali je svakako slušaniji nego ovde, odnosno ima više medijskog prostora. Ima prostora na televiziji, ima prostora na radiju, imate radio, jazz, radio stanice i tako dalje. Tako da je od izuzetne važnosti i ti festivali su uvek, rasprodati unapred, koncerti su rasprodati unapred, umetnici se rado odazivaju, dolaze u Srbiju. Ja sam bila na toliko mnogo fantastičnih koncerata koje pamtim i stvarno nosim u srcu. Tako da se od srca nadam da će svi ti festivali i takve manifestacije onako sa pravom nositi jednu titulu, znaš, negde predstavnika kulture ovog naroda. Da, možda je zapravo i jedan od načina zainteresovati publiku za džez upravo to što ti radiš. Fuzija sa nekim pitkim žanrovima, sa nekim žanrovima koji su bliži publici, ali da se opet kroz fuziju sa džezom opet ljudi naviknu i privikavaju i na takvu vrstu muzike. Ja sam uvijek mislila da je jedna mala moja misija, obzirom da sam studirala džez, ja se ne bavim džez muzikom kao takvom, to sigurno ne, ali imamo nekakve tu elemente i u melanholiju, u harmoniji, u atmosferi, u aranžmanima, pesama i tako dalje. Tu ima malo te improvizacije, znači, pogotovo na koncertima. Ali mi je uvijek bilo drago što bez obzira što više izvodim pop muziku, negde stoji pop i džez. Znači, zato što je na neki način upravo to. Onda je malo približite nekoj masi i nekim ljudima koji misle da je to nešto strano, a ljudi ono što im je strano, ljudi se toga blago i boje. Znaš, ono što ne znaju, malo ga se plaše. Tako da imam utisak ipak da smo kroz ove godine negde jednu malu misiju napravili, a da im date da čuju nešto što eto nisu očekivali i da im se dopadne. I eto, za kraj, možda jedno od onih kliše pitanja koji su nekako neizostavni. Šta publika može da očeku u nekom narednom periodu? To je najlepše pitanje u suštini. Dok smo živi i zdravi i možemo da radimo, to je u stvari najlepše pitanje za muzičara. Evo, nama sad za manje od mesec dana izlazi album, izlazi nam LP, ploča i izlazi CD. I tome se ne toliko radujem, to je kafe i tu je zapravo na jednom mestu mnogo 10 pesama, praktično od 2017. Eto. Tako da mi je drago što ćemo imati ploču. I drago mi je što se ploče vraćaju negde na velika vrata i štampa se u Pragu, u Češkoj, u fabrici gde Sony štampa svoje. Tako da stvarno ćemo imati jedan onako mnogo, mnogo lep primjerak. Čini mi se i, eto, bit će mi drago kad imamo koncerte da ljudi možda će moći i da dođu do CD-a. To bih zaista voljela.
Bila je ovo emisija 15 minuta. Naša gošća bila je Elena Kovačević, moje ime je Nikola Đukić i ostanite uz Južne vesti.